U nasakupi listavamo današnje novine. Sa nama je Nikola Žeželj iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje da sam našao. Hoćemo od najvažnije vesti koja je na naslovnim stranicama svih današnjih novina. Dakle, Vučić sa Makronom, Francuska je pravi prijatelj Srbije, kaže Vučić, a i Makron je nama prijatelj, koliko smo mogli da zaključimo i u prošlom njegovom dolasku za Beograd, a i evo sada je to naglasio. Kaže, naglasio je da pruža podršku svima koji žele da unaprede odnose između Beograda i Prištine, a i Vučić je potvrdio da su najviše o tome razgovarali. Pa da, Makron se stvarno potrudio kada je 2019. godine došao posle onog poprilično problematičnog obeležavanja 100 godina od kraja Prvog svjetskog rata, gde onako Srbija nezasluženo se našlo u nekom trećem redu, a gde su lideri nekih država koje nisu ni postojale, a one koje su postojale bile jeli na suprotnoj strani. Bili smo ljuti zbog toga, možemo da kažemo. Apsolutno smo bili i s razlogom smo bili ljuti. Zaista je bilo nepoštovanje i predsednika države i same države Srbije. Videli smo onda 2019. zaista Makron došao i na fenomenalnom srpskom, onako pročitao jedan govor i videlo se da se zaista potrudio i da pokušava zaista da uspostavi te odnose kako valja. Čini mi se da je ovo zaista za nekih četiri godine koliko su jedan i drugi predsednici, da ovo neki 11. susretni dvojici, da zaista ta saradnja jeste intenzivna. Jer i mi kad pogledamo iz ugla Srbije, prosto, ajde, na istoku, vrlo lako možemo naći zemlje za koje smatramo da su nam prijatelji, pored toga što imamo sa njima neke ekonomske odnose. Dok kad pogledamo ka zapadu, čini mi se da od tih ozbiljnih država zaista uz Nemačku, Britaniju, pa i SAD, Francuska deluje kao neko s kim bi zaista mogli da se povežemo na najlakši način i neka država koja bi možda mogla nama da nađe nekog partnera. Čak Francuska možda i prednjači sada. Pa upravo to, o tome pričam. Ono što je nedostajalo dugi niz godina u odnosu na neke druge države, pre svega na Nemačku, Austriju, Italiju, jesu investicije. Međutim, u posljednje vreme vidimo i to, sad na stranu to što bili kupovali neke kompanije u Srbiji, što su, na primjer, ušli u bankarski sektor, vidimo da su ušli sad i kao koncesionar, da je Vansi ušao kao koncesionar u aerodrom Nikola Tesla, da je njihova kompanija, sad bolje da ne izgovorim ime, pogrešit ću, ona koja vodi projekat uređenja, konačno i da profunkcioniše, najveća, najproblematičnija naša deponija u Vinči. Zatim na kraju vidimo da su zajedno sa Kinezima njihove dve kompanije potpisale ugovor o izgradnji metroa, čini mi se da će njihove kompanije se baviti projektovanjem i opremanjem tih gotovih radova, da će taj infrastrukturni deo raditi Kinezi. Dakle, onako u ozbiljne projekte su konačno ušli i Francuzi u Srbiji. Eto da, kao što je Dragan rekao, sve naslovne strane su upravo posvećene ovom susretu. Dakle, novi pristup Pariza za brži put Srbije u Evropsku uniju. Dakle, to je naslovna strana politike. Dakle, pričalo se o evrointegracijama, Kosmetu i metrou, kao što ste spomenuli. Pa da, kad su pitanje o evropske integracije, ono što zaista lebdi, zvanično jesu Francuzi ti koji su, da kažemo, zaustavili Makron lično. Međutim, čini mi se zaista kod evropskih integracija, bez obzira po kojoj metodologiji se radilo u nekih narednih 7-8 godina, sigurno neće biti ništa. Prosto, Evropa nije spremna da prihvati nove članice. Evropa trenutno ima problema sama sa sobom kako se organizuje. Sve i da nema ove krize, korona, a korona krize je naročito pokazala neku neefikasnost Evropske unije po nekim pitanjima. Ono što mi treba da radimo, to je da sve one standarde koje treba da ispunimo, a koji se tiču poboljšanja naših života, u isto vreme su i standardi za priključenje Evropskoj uniji, treba da naravno ispoštujemo. Kad je u pitanju Kosova i Metohije, čini mi se da će tu Francuska ipak imati sporednu ulogu i da će ta relacija Berlin-Washington ipak biti ta koja će pre svega nositi celu priču. Voleo bih zaista, Francuzi imaju neki uticaj, čini mi se da bi bili spremni da neke naše stavove prihvate i sagledaju, i ukoliko uspe Makron da se uključi da na taj neki način, da to je podržavanje nekih srpskih stanovišta, da promoviše, da bi to bilo zaista dobro. Da, spominje se i Biden u večernjim novostima. Francuski lider ima odlične veze sa Bidenom i ne libi se da predloži inovativna rešenja. Eto, propratit ćemo i tu situaciju. To jeste kod njega specifično. Zaista, kada je došao na mesto predsednika, pošto je on pre toga bio u bankarskom sektoru, bio u Rothschild banci i tako dalje, svi koji su bukvalno, koji su čuli za njega, nisu radili sa njime, su ono rekli, ok, on je čovek sistema koji je tu došao da bukvalno ono u duhu globalizma radi. Međutim, pokazalo se da on pokušava konstantno na različite načine da ipak sebe izgradi kao pojedinca koji nije iz tog sistema i koji pokušava neke kreativne ideje da da za različite stvari. Tako da nije nemoguće zaista da ovde pomogne na kraju, iako mnogi od nas, bar na početku, nismo to očekivali od njega. Da, sumnjičavi smo malo bili. E sad, naredni naslov vodi nas u Rusiju. Dakle, večernje novosti, žestoko samo sa huliganima. Ruska policija u nedelju privela preko 5000 demonstranata na protestima zbog hapšenja opozicionara Alekseja Navalnog. Malobrojni zadržani, ostali istog dana pušteni.
eto, nemiri u Rusiji. Pa dobro, svuda su nemiri. Ono što je meni interesantno, to je da zavisno od toga koji mediji prenosi. Neki prenose nemir u Rusiji, neki pokažu da boga mi ih imaju u Holandiji, u Nemačkoj, u Francuskoj i tako dalje. Ono što je interesantno meni u posljednje vreme, to sam skoro komentarisao, nevezano samo za Navalnog, a to je da se dešava već nekoliko puta da Rusi pokušavaju nekoga da ubiju, ne uspeju da ubiju, a svima bude jasno su Rusi pokušali, to mi nekako ne deluje baš. Da. Ne deluje baš sasvim jasno i normalno i čini mi se da i ova priča oko Navalnog također liči na nešto tako, na neke slučajeve od ranije, prosto da se nešto poče dešavati u Rusiji. Ono što također videlo to je da su među demonstrantima i maloletnici, da čak ima i stranaca i tako dalje, tako da okej, jasno i nesporno je da i u Rusiji kao i svakoj državi postoji određeni broj građana koji nisu zadovoljni. Bitno je samo da se svake te demonstracije koje se dešavaju i koje treba se dešavaju u svakoj državi organizuju na normalan način i da naravno ne bude problema. Videli smo naravno da je bilo raznih pokušaja i nasilja i da jasno mi je zašto policija reaguje. Da, evo stiže briga iz Vašingtona. Blinken, dakle državni sekretar, ocenio da su demonstracije pokazale da je građanima Rusije dosta korupcije i autokratije. Apsolutno, kao što su i 6. januara u Vašingtonu demonstracije pokazale isto, tako da. Da, svako tu ima svoju stranu medalje i priče. Da. Vraća nas jedna tema na naše prostore. Velika pražina se digla oko filma Dara iz Jasenovca. Tekst u politici počinje ovako. Pošto Srbima i Hrvatima uopšte nije teško da zarate na društvenim mrežama i pošto to rade gotovo svakodnevno kada je reč o mnogim temama, pitanje je koliko sve to treba ozbiljno shvatiti, tim pre što film ovdje još niko tako reći nije video, izuzimajući one koji su prisustvovali za sada jedinoj projekciji u Gračanici, jer je premijera u Beogradu zakazana za 22. april, nakon čega bi film trebalo da se prikazuje i u bioskopima širom Srbije. Dakle, tek 22. aprila je premijera filma, a Srbi i Hrvati već na društvenim mrežama ratuju. Dobro, nama zaista ne treba puno povoda, to je tačno. I bez povoda možemo to upravo dobrati. Tako, ali film je zaista značajan. Konačno je, čini mi se, barem po onome što sam vidio na osnovu trailera, a nadam se da ću i film pogledati u neko skorije vreme, film pokazuje konačno kako je zaista izgledalo stradanje Srba u tom poprilično ozbiljnom i ozloglašenom logoru, koji čini mi se, za razliku od nekih drugih velikih logora, nije dovoljno prepoznat, pa ni u SFRJ s namerom je bilo sakrivano, tako da bi se to bratstvo jedinstvo održalo, a i ostatku sveta. Yes. I naravno da će biti borbe oko njega i da će biti lobiranje i već vidimo da su neki američki mediji, čini mi se, da su onako objasnili kako eto Srbi pokušavaju da pokažu da su oni žrtvi, da to projektuju na sadašnju situaciju, ali u svakom slučaju strašna istorijska istina koja se desila i koju treba prikazati sada. Ako se nekome ne sviđa šta je njegov narod činio, onda je to zaista problem do njega. Bilo bi dobro da prihvati to i to je to. Da. Tako je. Evo jedan naslov iz Večernjih novosti. Na korak do 500.000 vakcinisanih, naravno, tema koja se ne preskače. Posle jednog dana pauze zbog dezinfekcije nastavljena imunizacija, a juče je stigla nova isporuka Pfizerovog cepiva. Doktor Mirsad Đerlek najavio da očekuje da sutra premašimo pola miliona onih koji su primili prvu dozu. Dakle, to je prva doza, onda revakcinacija. Pa, Srbija se pokazala kao da je odlično organizovana kada je u pitanju zaista vakcinacija i vidimo da na svim punktovima i u svim gradovima gde se to dešava, ljudi imaju samo pohvale za sistem. Da u suštini jedino na što su imali do sad malu kritiku je to na to čekanje papira na kom piše da su vakcinisani, da sve pre toga tako dobro funkcioniše, su prosto začuđeni. Pitaju se da li žive u Srbiji, dobro je zaista. Ono što je također pokazalo kao dobro, to je da, evo, pripričali smo o Europskoj uniji, dok Europska unija ima problem sa time, opet kako da se dogovore države, da li smeju da prihvate, ne smeju da prihvate neke kineske ili ruske vakcine, na primjer, eto, Orban je rešio da na svoju ruku nešto radi. Srbija ima tu mogućnost da zaista razgovara sa svima, da pregovara sa svima i da prijateljstva i dobre odnose koje ima i sa drugim stranama iskoristi i da mi bukvalno nijedne sekunde nemamo zastoj kada je u pitanju vakcinisanja. Da, evo, kažu, Srbije je švedski 100 krcat cepivom, simbolično. Vedrana Rudan mi da, je to izjavila. Ono što da. Vidim da su ljudi zamerili kao zašto se građanin Hrvatski vakciniš ovdje, ali eto, neka to bude pozitivan korak nasuprot ovim problema koji je izazvao film. Da, stigao i Sputnik na sajmu, evo, Beogradskoj hali. Da, konstantno zadolaze. Kineska vakcina je onako došla u jednoj turi ozbiljnom broju. Koliko sam razumio da i Pfizer i Sputnik vakcina na nedeljnom nivou dolaze u određenim količinama i da čini mi se da čak i oni koji su izabrali različite vrste vakcina neće imati problem sa time da zaista dobiju vakcinu koju žele. Da, nekako se čini da su ljudi sve više zainteresovani za vakcinaciju. Pa jesu, znate kako, svi mi, čak i koji nismo oni antivakseri, jel tako,
imamo blagu sumnju prema tome što se nešto za jako kratak period razvilo. I kada sad već vidite situaciju da je 500.000 ljudi dobilo, da su prvi ljudi dobili vakcinu pre mesec dana i da funkcionišu, jeli živi su i zdravi su i nema nus pojava, onda svi već razmišljamo o tome da vakcina odjednom za nas postaje manje problem nego korona. Da, evo, do sad 71 neželjena reakcija. Upravo to, do sada je ljudima bilo kao, okej, jeste korona potencijalni problem, još nisam se susreo s njime, ali imam blagu rezervu i prema tome da se vakcina razvila za kratak period. Tako je. E sad već lagano kad ozbiljan broj ljudi dobije tu vakcinu, nema ozbiljnih problema. Onda kažu, okej, da, ipak da prihvatim vakcinu jer korona će me možda sačekati u nekoj narednoj turi. Da, da, baš tako. I Dnevnik piše naravno o koroni, nova stara žarišta mutiranog virusa, južnoafrički soj se odomaćio u Britaniji. Dakle, Britanija ima i dalje problema s tim. Britanska vlada je saopštila da su otkriveni slučajevi zaraze novim južnoafričkim sojem koronavirusa i to kod ljudi koji ni na jedan način nisu bili povezani sa putovanjima u inostranstvo, niti sa ljudima koji su doputovali u Britaniju iz inostranstva. Ukupno je kod 105 ljudi dijagnostikovan južnoafrički soj korone od 22. decembra u različitim delovima Velike Britanije, prenosi Reuters. Pa kako sad ako nisu bili povezani ni sa kim i nisu nigde išli, kako je onda stigao taj novi virus do njih? Dobro je pitanje. Nisam zaista virusolog i to ne mogu da ocenim. Ono što meni deluje ovako, sa neke političke ili strane, a to je da prosto, kao što je u Srbiji, u Rusiji, u Nemačkoj, bilo gde imate i u Britaniji i u drugim zemljama, imate taj određeni broj ljudi koji su rekli nećemo se vakcinišemo. I meni se čini to stavljanje akcenta na pojave tih novih sojeva u suštini jeste malo neka vrsta pritiska. Što na njih, tako deluje. Što na njih direktno od države, a što na ostale građane koji su se vakcinisali da pritisnu njih da se vakcinišu. Da čak i ovi lockdowni koji se dešavaju sad u zapadnim zemljama također rade u istom tom smjeru, a to je bukvalno da izvrše pritisak na one koji su u antivakserskom delu, da ih nateraju da ipak budu vakcinisani kako bi končno slobodili sistem da funkcioniše. Sad, prvo ih oni pritiskaju, drugo, ovi koji su se vakcinisali, a koji zbog njih možda moraju da trpe, će vršiti pritisak na njih i reći daj čoveče, ajde da radimo svoj posao da počne da funkcioniše život normalno. Da, baš kaže, deluje mi tako, pod uslovom zaista da virusolozi kažu da taj novi soj postoji, da on zaista toliko drugačiji i problematičan. Meni za sad djeluje da je ovo sve neka vrsta pritiska, po meni razumna, moram priznati, ali ovo ide malo sakriveni za svega ovoga. Da. Eto, i mi svi priželjkujemo da konačno nekako se sve vrati u normalu. Čitave godine pričujemo o koroni, evo sad su tu i vakcine. I kao da korona nije bila dovoljna za ovu godinu, evo imamo i vremenske neprilike. Bujice opet u ofanzivi, obilne padavine i topljenje snega u mnogim krajevima znatno povećali rizik od poplava. Evo, Južna Morava se mestimično već izlila, Toplica i Ibar u stalnom porastu, Odrun u okolini Vlasotinca zakrčio novi put. Dakle, nekako se čini da nas i priroda na neki način kažnjava. Pa dobro, ima tu i do prirode svakako. I nesporno je, vidimo mi po vremenu kakvo je u posljednje vreme zaista, da više ne liče godišnja doba sama na sebe. Tako je. Ali ima i do toga da je u nekim prethodnim decenijama ozbiljnije došlo do seče šuma, do erozije tla, da bukvalno ti neki stvari koje su nekad imale svoje tokove više nemaju i da i čovjek je malo na to uticao. Prosto je neverovatno da se vama stogodišnje vode dešavaju 4 od 6 godina. Znači da tu ipak nešto nije u redu ne samo sa prirodom, nego i sa okruženjem koje čovjek napravio. Moramo malo da povedemo računa o prirodi. Upravo tako. Ja mislim, samo kad pogledate po naseljima, ljudi uzmu i atmosferske kanale, zatvore da bi napravili prelaze za automobile, ne razmišljajući o njima. Toga ja vidim ovde po Vojvodini, na sreću, koja nema toliko problem sa poplavama. A onda zamislite negde kad tako nešto uradite u nekom delu dole u Srbiji gde onako nalazi se sve u nekoj kotlini, udolini, a okolo su brda, ume biti problematično. Tako da mislim da, naravno, pored činjenice da priroda u poslednje vreme malo i ponaša se neobičnije nego što mi navikli, da ima tu i do nas nešto. Da, evo sad javljaju temperature preko 16 stepeni u narednim danima. Tako da sve je nepredvidivo. A dobro, ima tu, sad iskombinujemo koronu i lepo vreme, nije to tako loše, otvorit će se bašte pa ću moći idemo u kafiće malo kako valje. Jeste, jeste. Evo i da se vratimo za poslednju temu ovog jutra u Novi Sad. Juče je bio dan grada, pa je svečanošću u gradskoj kući obeležen 273. rođendan Novog Sada. Istinski heroji obeležili godinu za nama. Laureat je profesor dr. Vladimir Petrović. Kaže, mi smo društvo organizovane improvizacije i kao takvi smo najsposobniji na svetu
da se prilagodimo na zlo koje nas je zadesilo i to smo sami sebi dokazali. Možda dobra motivacija za narednu godinu. Pa da, i to jeste tačno. Da zaista kada treba da se izvučemo iz problema na brz način koji nije ono, uobičajen i konvencionalan, uspemo da nađemo rešenja. Kad treba nešto sistemski da se uredi, mi smo tu malo problematični sad. Bilo bi dobro da ne izgubimo ovu kreativnost koju inače imamo, a da ipak neke sistemske stvari prihvatimo i rešamo, na primer vakcinacija jedna od tih stvari. Tako je, da. Eto, proslavili smo Dan grada, mnogi osjećani su to obeležili na društvenim mrežama, nekako oseti se ta ljubav prema ovom gradu. Da to, eto, kažem. Tako je. Vidio sam zaista veliki broj ljudi koji slikamo Novog Sada na Facebooku. Da. Juče čestitao voljenom gradu rođendan. Tako je, eto. Hvala još jednom, eto, na gostovanju, pa se vidimo sledećeg utorka. Hvala i vama.